Na početku emisije doveo sam 3 gosta. 2 osobe su već bile kod nas pre godinu dana, a Jelena Ban prvi put. Sve 3 osobe predstavljaju udruženje za borbu protiv dijabeta, tako. Imali ste jedan interesantan sastanak prekjuče u Međunarodnom pres centru i moram vam reći, posle toliko godina praćenja ili druženja s lekarima, bio sam malo i deprimiran, hendikepiran, razočaran, jer nisam verovao da neke stvari još u ovom 21. veku mogu da budu prisutne ovde. Radi se od 630 do 650 hiljada dijabetičara. Prava su vam ugrožena. Mi uvek nešto obeležimo, neke druge strukture, neke druge asocijacije da izlaze na ulice i demonstriraju. Međutim, bilo bi izuzetno opasno kad bi 630 i 650 hiljada dijabetičara izašlo na ulice Srbije. Ugrožena su vaša prava, u stvari ugrožen je vaš život. Da predstavim, Jelena Ban, Ninoslav Rašković i Bojana Marković. Je li tako? Ali pre nego što počnemo razgovor, zamolit ću režiju, evo Miki, naš kolega je u režiji, da nam pusti samo 1 minut. To je pitanje koje ste vi uputili profesoru Zoranu Stankoviću 23. juna ove godine, kad je gostovao, kad je bio ovde u našem studiju, i ja sam zamolio vas da i vi, pored nekoliko direktora kliničkih, odnosno zdravstvenih ustanova, uputite. Pa da pogledamo taj snimak, evo minut, šta ste 23. juna pitali profesora Stankovića? Naše udruženje Plavi krug i Dijabetološki savez Srbije su poslali pismo Ministarstvu zdravlja i na još 400 adresa relevantnim institucijama sa 5 problema sa kojima se osobe sa dijabetesom svakodnevno susreću u Srbiji. Dobili smo odgovor iz kabineta premijera i predsednika Tadića sa odgovorom da ćete nas vi kontaktirati. Do sad nije stigao ni usmeni ni pismeni odgovor od vas i samo želimo da znamo kada možemo da očekujemo od vas poziv za sastanak. Da li će predlog uredbe o vraćanju savjetovališta koje je predložila Republička komisija za šećernu bolest doći na razmatranje? Kada će osobe sa dijabetesom imati dovoljan broj trakica za merenje šećera u krvi? A što se smejete? Pa zato što su to neka pitanja koje mi toliko 1000 puta već ponavljamo i prosto su nam prepoznata. I naravno još uvek na njih nemamo odgovor. Hoćete vi da kažete, prokomentarišete ovo, jer rekli ste mi pre ulaska u studiju da žurite na sastanak s vašim članovima. Pa dajmo vama pravo da vi, evo, ko prokomentarišete ovo. Pa da, to je bilo letos u julu, vi ste me pozvali i Aleksandra da dođemo, jer najavili ste da će da bude gost ministar zdravlja i ako želim da mu postavim neka pitanja, pošto je već bilo aktualno naša ta kampanja koju smo pokrenuli, ja sam naravno prihvatila poziv sa željom da dobijem te neke odgovore. I ta 3 pitanja su, ja mislim, poznata svim osobama koji imaju dijabetes, koji se susreću, pogotovo ljudima koji su i u udruženju i u savezima. To su im pitanja koje se, mislim, tiču svih osoba sa dijabetesom u Srbiji. Odgovore smo dobili, bio je gospodin Bajec isto je bio, koji se složio sa konstatacijom za vraćanje savjetovališta, da oni imaju strašno velike guže na poliklinici. Ali do dan danas to nijedno pitanje nije rešeno i još uvek nismo imali taj sastanak sa ministrom, koji mi se nadamo da će u neko skorije vreme da bude, jer tako nam je obećano da će do sastanka doći. Jer malo preoštra koja kažem da je to diskriminatorska odluka Ministarstva zdravlja da se ukinu savjetovališta za dijabetičare u domovima zdravlja. Da, ja smatram da jeste. Smatram da jeste zato što znamo svi koliko su lekari zauzeti, prosto svojim, kažem, redovnim pacijentima koji dolaze u dom zdravlja koji imaju neke probleme, jer oni treba da se posvete osobi koja ima dijabetes malo više nego kao kad vi dođete da vas posluša ili znači ne dolazite samo da uzimate recepte, nego dolazite prosto i da se posavetujete, da vidite, jer osoba sa dijabetesom može da ima i neke nagle promene
da kažemo, sa zdravljem i kad je nešto nije dobro, ona nema kome da se obrati i da pita kako da reaguje u kojoj situaciji, kad ima temperaturu ili ako je, na primjer, primetio da mu je visok šećer, pa onda da popriča sa lekarom da vidi šta je tad uradio, šta je jeo, da bi nekako doveo svoj šećer da bude u normalnoj nivelaciji. Tako da smatramo da su savjetovališta jako neophodna za da se vrate u domove zdravlja i mi se nadamo da će to biti do kraja godine ili početkom 2012. godine, tako je obećano. Mislite da će ova vlada, aktuelna vlada, do maja i juna doneti tu odluku? Što se tiče vlade, ja sam totalno apolitična i uopšte se ne razumem ni jedno, čak ni ne znam... To mora vlada da donese ovakvu odluku? Verovatno. Ja kada kažem, pretpostavljam da, mislim, pošto mora ova sadašnja vlada, pošto ona odlučuje o trenutnoj situaciji, to jeste... I nisu samo savjetovališta u pitanju? Ne, nisu samo savjetovališta. Kako zovete one listiće isto? Vi ste nas testirali. Trakice. Trakice naše. I to je ograničeno za vas? Jeste. U Srbiji osobe do 26 godina imaju pravo na do 150 trakica. Znači, ne na 150, nego do 150. To lekar odlučuje koliko je potrebno da se prepiše, a od 26. godine, i trudnici imaju isto do 150, a nakon 26. godine imate pravo na 50 trakica ili na jednu kutiju. Vi ste u toj grupi, jer tako? Jeste, ja sam u imate toj 25 godina? Jeste, napunila sam 26 ovdje. Koliko vama traju te trakice? Pa meni, ja sam ovako malo spadam u neku, da kažem, posebnu grupu osoba sa dijabetesom, ja imam taj neki problem, ja ne osjećam svoje hipoglikemije. Znači, prosto nemam taj osjećaj, oni imaju, na primjer, osjećaj drhtavice, slabosti i tako nešto. Kod mene se dešava da osetim, ali u više slučajeva se desi da uopšte ne mogu da prepoznam. Znači, ja moram više puta nego oni da se proveravam. Znači, oni se proveravaju od 4 do 5 puta, ja moram između 6 i 10 puta u toku dana. Tako da meni jedna kutica može da traje između 7 do 9 dana, otprilike jedna kutija. To je plaćeno? To dobijemo države, da. Tamo 12. i 15. dan više nemate plaćeno? Nema, da. Nego morate da plaćate? Da, onda kupujemo. Koliki je to izdatak samo na listići? Pa trakice, jedna kutija trakice i razlikuju se cene od apoteke do apoteke, znači ide negde, da kažemo, između 2.500 dinara do 3.200, zavisi... Kutica je? Kutija, tih 50, jeste. I to s time završavate mesec dana? Ne, pa ne završavam. Meni treba otprilike neki 4 kutije, nekad i 5, zavisi... Znači, to je negde oko 1000 dinara, to je negde oko 100 evra? Otprilike, da, jeste. Spomenuli ste, dok ne dam Jeleni reč, jer vidim da žurite, nervozni ste, spomenuli ste i lekove. Jeste. U odnosu na Sloveniju, u odnosu na Hrvatsku, spomenuli ste neke prijatelje Slovenci i tako dalje, da oni imaju neka veća prava, taj potrošni, zdravstveni materijal. Jeste, potrošni, jeste medicinski taj materijal, pa što se tiče inovativnih lekova, to isto imamo problem što kod nas nisu ušli na pozitivnu listu jako dugo, više, mislim, od 3 godine, nijedan inovativni lek koji osobama sa dijabetesom koji su tip 2 odlaže na neko vreme davanje, prelazak na insulin. I osim toga, da kažem, što nisu ušli ti inovativni lekovi, imamo neki problem i drugi prirodi, to su, da kažemo, taj potrošni materijal koji mi koristimo za insulinske pumpe, o kojima je bila isto reč na konferenciji za novinare. I obećano nam je, evo čuli smo izjavu iz Republičkog fonda zdravstvenog, da će to biti rešeno u najskorije vreme od nekih, da kažemo, 15 do mesec dana. Dok vas ne pustimo iz studija, šta još želite da kažete? Pa želim da kažem da ljudima da uputim da vode računa o svom zdravlju. To je prvo da se proveravaju, da idu na kontrole, da te neke sistematske preglede. Da bi se prepoznala bolest. Jeste, znači ne mora to da znači da će oni da obole dijabetes, ali prosto moraju da imaju tu neku prevenciju, jer ljudi kad pređu neke godine ipak malo, da kažemo, su rizični da mogu, ne samo dijabetesa, vi imate mnogo, da kažemo, problema od kojih vi možete da se razbolite. Osim toga, uputila bi svim ljudima koji i znaju da imaju nekoga, da ima dijabetes, prijatelj, rodbina, bliski, da ih podržavaju,
i da negde ih upućuju na to da sa tim se najnormalnije živi, da je negde, jer ljudi strašno kriju. Imamo taj problem da osobe sa dijabetesom kriju da imaju dijabetes i to je kod nas, ja mislim, jedan od isto većih problema koje mi pokušavamo nekako da razbijemo te stvari, pogotovo kod mladih. Imaju taj problem da se negde, ne treba onda dođe da kaže ja sam dijabetičar, ja imam dijabetes, nego prosto da to treba negde ili kad u školi svojim vršnjacima da kaže ili kad se zaposli na poslu kolegama da kaže, jer to je jako bitno samim tim, ako na primjer mora da odsustvuje sa posla ili škole, mora da se zna zbog čega je to, ili ne daj Bože ako mu se slučajno desi da mu nije dobro, da ljudi mogu da znaju da prepoznaju da li je slučajno visok šećer ili nizak, da bi mogli da mu pomognu u tom nekom smislu i prosto da kažem da treba da vode računa uopšte o načinu života. Mi svi jako vodimo neki brz način života, da polako, da uspore, jer da kažemo život treba da traje i treba ga živeti polako. Pre nego što izađete da vidimo, imate tu pumpicu, imate neki aparat? Imamo. Onda pokazat će Novice da zoomira Novice. Možemo, evo naš kamerman da pokažemo tu spravicu, a Ninosa Rašković će posle da objasni značaj, kako se ona servisira, šta ima unutra, kako se... Da objasni, da. Da, ok, može. Bojana, mnogo vam hvala. Vama hvala puno što ste nas pozvali i drago mi da pratite naš rad i mi ćemo vas jedno obaveštavati šta smo uspeli da uradimo. Mi ćemo da učinimo sve narednih dana da dođemo do ministra i da ga zamolimo da primi vašu delegaciju. Može, drago mi je to. Stvarno je... Moramo zajedno, i mi to upućujemo i na medije isto. Profesor Stanković je vojnik i mene zaista iznenađuje me, vratno ima nekih drugih prečih stvari, ali vi ste meni najpreči. Verujte mi, dijabetičari su mi najpreči. Puno vam hvala. I vama takođe. Hoćemo da zamolimo ovu drugu damu, a da kažemo gledalcima, evo ovde, Ninosa Rašković je donao ove medalje, šampionske medalje. Evo, ovo liči na nekog zeku, ali nije zeka ovo staklo, je li tako, Ninoslave? Šta je to? Vi ste aktuelni, mislim, aktivno se bavite. Da, jesam. Najteža sportska disciplina. Ja rekreativno trčim maratone, evo do sad sam pretrčao 10 maratona. Konkretno ove medalje su, znači, sve medalje sa nekih završenih maratona u inostranstvu. Ovo ovde je faktički, znači, nagrada koju sam ja dobio za, da kažem, za životno delo podizanju javne svesti o dijabetesu koju sam dobio ove godine u Londonu i to je jedna takva nagrada dodeljena Srbinu iz Srbije, u Evropi, a možda i u svetu, koliko ja mislim. Ova druga nagrada ovde faktički, prošle godine sam bio u Americi, u Minneapolisu, samo 25 ljudi iz čitave kugle zemaljske je odabrano. Ja sam bio jedan od tih 25 ljudi koji je odabran i trčao sam maraton. Znači, bila je priča o tome da jednostavno bolest nije prepreka za bilo šta u životu jednostavno, nego da možete sasvim najnormalnije da živite. Kad ste rekli najnormalnije da živite, ja moram da kažem gledalcima, vi ste 13-14 godina već dijabetičar. Da, 13. I porodični ste čovek. Jeste, ja imam čerkicu staru 3,5 godine, normalan porodičan čovjek, zaposlen kao i svi drugi, znači nema nikakve razlike. Evo da ne zaboravim, dali smo šlagvort vama da objasnite ovaj aparat koji vi imate, da nam kažete šta je to. Evo sad ću da vam pokažem. Samo faktički, samo da otkačim. Ne. Nema potrebe. Znači, ovo je faktički inzulinska pumpa. Sad, ona se sastoji od rezervoara i ovog katetera. Preko toga se, znači, faktički inzulin ubrizgava u naš organizam. Sad, ovaj potrošni materijal je ono što nama država ne daje. Konkretno, Jelena je svoju inzulinsku pumpu već ugasila, ona se vratila na penkala. Ja imam još samo za par dana. Znači, poslije toga ću ja isto morati da pređem na neke stare terapije. Znači, priča je o tome da su ove inzulinske pumpe svima neophodne, jer njih je jako teško dobiti u ovoj državi, oni koštaju puno. Znači, sad ispada faktički da je novac osiguranika, konkretno vas, vi ste dali isto novac za inzulinsku pumpu, bačen. Jer one sad više nemaju funkciju, oni sad stoje u ormaru, negdje ispod jastuka, dok god se ne desi. I ozbiljnost ove priče mora biti shvaćena. Znači, što je Bojana pričala, ne može biti 15. mjesec dana, to mora biti brže. Jer faktički je nama ugrožen život svakog dana. Svaki dan što se produži ova agonija, nekome je ugrožen život. Jednostavno, znači tu mora nešto da se jako brzo reaguje. Jelena ne koristi više aparat? Da.
Zašto ga ne koristite? Pre neki dan je jednostavno poslednji komad potrošnog materijala, odnosno ovo što ste vidjeli, ovaj rezervoar za insulin i ovaj kabel koji vodi insulin. Jednostavno ja ih više nemam. I ne može da se nabavi u apoteci i dok ne dođe ponovo taj potrošni materijal, odnosno on je ovde, tu je, u zemlji, ali apoteke još uvek ne mogu da ga izdaju zbog nekih opet prepucavanja između dobavljača, veleprodaje, da ne spominjem firmu koja je sad pre nekoliko dana kupljena i tako dalje, farmaceutska i mislim mi ne možemo ući u trag, niti ja treba time da se bavim. Ja imam svoj recept, ali ne mogu da dobijem na njega potrošni materijal i to je sve što ja znam. A to je Fond zdravstva regulisao? Ja ne mogu to da znam. Mislim, oni su rekli da su prebacili juče određene sredstva na račun apoteke i tako dalje, ali ja i dalje ne mogu da imam potrošni materijal. Kako se snalazite? Pa teško je zato što kad pređete sa insulinske pumpe ponovo na staru terapiju, sad ovih dana mi sigurno neće biti lako. Znači vi ste s pumpe prešli na takozvani penkalu. Jest. I sad dodatni je problem što ja taj insulin sad moram da kupujem dok ne dođem ponovo do lekara opšte prakse, specijaliste, sve to je veoma komplikovana administracija i dalje. Znači ja ne mogu da dođem do tog insulina jer ja, što se fonda tiče, ja imam recept za pumpu i time sam ja rešena. Rekli ste vrlo nešto neprijatno meni, malo uznemirujuće. To meni djeluje dramatično. Da imate slučajeva, poznajete ljude koji su došli u fazu da jedva izlaze iz kreveta, odnosno jedva mogu da stoje. Čak imate nekoliko primjera, ste rekli, normalno imena, uzrast nije značajno, ali je značajno da ti ljudi, čak ste vi rekli, možda ću ja biti sutra osoba koja vas neću prepoznati. Upravo je to pitanje što kod dijabetesa su komplikacije do skoro bile sasvim izvesne. Znači, komplikacije su nešto što prati dijabetes. One se mogu, naravno, pravilnom terapijom odložiti ili čak sasvim izbeći. I svi mi koji imamo insulinske pumpe smo ih dobili upravo zbog toga što su kod nas u principu iscrpljene skoro sve druge mogućnosti da normalno regulišemo šećer i izbjegnemo te komplikacije. A te komplikacije su veoma teške. Uključuju, kao što svi znamo, amputacije kao jedan od najstrašnijih. Meni lično, ovako kad pomislim, mi je najstrašnije slepilo, a ne amputacija. Ali to su, znači, otkazivanje bubrega, slepilo, amputacije, to su komplikacije dijabetesa koje se mi svi trudimo da izbjegnemo pravilnim načinom života i time što vodimo brigu. Kad ste rekli amputacija, ja sam bio svedok, neću reći ime, to je jedan moj stariji kolega koji je prošle godine umro, izuzetno značajno veliko ime našeg novinarstva. Sarađivali smo zajedno. Eto, on je bio u toj situaciji, da kažem, neprijatnoj, dramatičnoj, da je obe noge izgubio. Znači, amputacija obe noge, bio u kolicima. To je izuzetno tužno i dramatično. Naravno da jeste, pogotovo ukoliko znate da postoji način da se to spreči, ukoliko ste vi edukovani i umete to da sprečite, ali vam fali jednostavno alat. Vi ste rekli jedan podatak isto prekjuče, a pomozite mi da li dobro pamtim. Rekli ste da dijabet tipa 2, 87-85%... Ovako, ukupno dijabetičari, svi, ne radi se samo tipu 2, ali je gro dijabetičare u principu, mislim na svetskom nivou, tip 2 je preovlađujući tip dijabetesa. U Srbiji 83% dijabetičara nema kontrolisanu glikemiju. Što znači da su to ljudi... Šta to znači? To znači da će oni imati ove komplikacije o kojima smo govorili izvesno, bez ikakve sumnje. Znači, govorimo o 83% ljudi koji će izvesno imati jednu od težih komplikacija u najskorije vreme. Da li to znači 83% prema ovom broju 630.000? Da, možda nešto malo manje, s obzirom da od tih 630.000 dosta njih ni ne zna čak da su dijabetičari, odnosno ne znaju. Ali mi to sve ne znamo. Znate zašto? Zato što mi nemamo nacionalni registar za dijabetesa. To je bio jedan od zahtjeva. Znači, mi ne znamo. Vi sutra kad pitate ministra, pa dobro, je li to stvarno 600.000 ljudi? On neće moći čovjek da vam kaže. I to stalno prozivanje ministra, recimo, meni lično uvijek smeta zbog toga što smo mi napisali o naše pismo sa zahtjevima sa tih 5 gorućih pitanja. To su savjetovališta, pomagala, registar i tako dalje. Mi smo ih napisali na 400 adresa relevantnih u Srbiji. Svi su nas uputili, kogod da je reagovao, a malo ih je i reagovalo, uputili su nas na ministra. Pa nemoguće da se samo on bavi medicinom u Srbiji. Niti može. I ja mislim da je svako njih, šta sad, Odbor za zdravstvo Skupštine, opet nas upućuje na ministra. Kabinet predsjednika Republike, kabinet premijera, svi nas upućuju na ministra. Mislim da nedovoljno se ostale, postoje i druge
Znači, institucije. Ja verujem da će on... Ja verujem isto da će on... Narednih dana, evo ja ću isto učiniti, ako mogu, korak, znamo se, da ga zamolim da primi vašu delegaciju. Jer apelujem na njega i kao, dobro, on jeste vojnik, ali ja apelujem na onu drugu stranu, on je roditelj. On ima i 2 unučeta. Sa te strane, malo i emocije tu rade, da će on prihvatiti da porazgovara s vama. Ja verujem da će to biti. I da će svoje službi da reguliše to. A ono što je goruće pitanje, opet se vraćam na moment savjetovališta, jer tako, Njoslave? Jeste, pa ta savjetovališta, zašto savjetovališta sad? Jer Martine, Bojana je rekla, Klinički centar Srbije je postao veliki dom zdravlja. Jeste, veliki je problem, eto ja gledam kroz svoj primjer, znači ta edukacija, evo mogu slobodno da kažem, znači da veliki broj dijabetičara koji kad iziđe svojih bolnica i domova zdravlja bilo gdje u Srbiji, znači nema pojma kako da leči taj dijabetes. Sutra kad iziđe, oni dok su znači u klinici dok leže, oni su regulisani od strane lekara, a jako mali broj lekara ih uči daljem životu. Oni ih jednostavno drže, da kažem, u staklenom zvonu sa dobrim rezultatima. Onog momenta kad iziđete na ulicu, vi ništa ne znate. 3. dan vama šećeri ništa ne valjaju i tako to traje godinama. E sad, ako imate prijatelje ili na neki način pročitate neke knjige, dođete do nekog, znači tu neku samostalnu edukaciju. Jer ja smatram, i to sam i krenuo, čitao ovu priču, svi mi zajedno to radimo. Znači u Srbiji vlada edukativni mrak kad je dijabetes u pitanju. Znači mi mora da upalimo svetlo. Znači nema više čekanja. 21. vek, internet, mailovi, znači televizija. Sramota je da neko ne zna kako se leči dijabetes i dalje u Srbiji misle da ne smiješ da jedeš slatko, da je dijabetes, ne znam, bolest u kojoj ne smiješ da jedeš torte, čokolade ili da se leči na ovaj ili onaj pogrešan način. Jednostavno to se sve drugčije radi. Ta edukacija fali u ovoj državi. Upravo ta savjetovališta su iz tog razloga. Shvatamo da doktori jednostavno ne mogu fizički da prime nas sve. Imamo probleme. Ta savjetovališta upravo to, da se ljudi druže, da razmenjuju ta iskustva. Ja znam više o trčanju maratona, ja ću to nekom drugom da prenesem. Jelena zna o nečemu drugom i to tako ide. Jer nemoguće je da svi znamo sve. Znači jednostavno svi pomalo u svom nekom mikrokosmosu moramo zajedno da delujemo. Znači i tako ćemo da budemo... Evo daćemo reći Jeleni, ali pre toga Jelenin posao je sedeći. Je li tako? Vi ste prevodilac. Ja sam prevodilac. Ali me je Nino naučio da mora da se trči. To da kažete. Naravno, mene je Nino podstakao na fizičku aktivnost. Mislim, ja nisam se nešto aktivno, ja sam nešto malo vežbala i to, ali od kad poznajem Ninoslava koji je primjer i za zdrave ljude, mislim, voljela bi da vas pitam, koji sedite kod kuće i koji ste zdravi i kad ste posljednji put trčali. Da, jesam. Ninoslav ima čerku, a vi? I ja imam čerku od 8,5 godina. Znači, vi ste se mladi udali. Kad ste se udali? Hvala. Ali ono što me obradovalo, kad ste ulazili ovdje, vi ste rekli, sećate se emisiji koju sam ja vodio u Politici, je tako, bila je Viva. To je potpuno neverovatna priča, da. Ja sad kad sam ušla ovdje u studio, ja sam vas prepoznala sa jedne druge televizije iz davnih dana, pre 20 godina. Ste vi meni na neki način spasli život, a ja to nisam znala do pre 5 minuta, zato što ste vi vodili jednu emisiju u kojoj ste govorili o simptomima dijabetesa. Tip 1, tip 2, bio je... Jedna od emisija bila ta tema. Jedna od emisija. Bila je ta tema i bio je časopis 1, ako... Jeste, časopis Viva koji je pratio tu emisiju po tematici. I ja sam posle te emisije kupila i časopis, pročitala, prepoznala svoje simptome, otišla kod lekara i saznala da imam dijabetes tip 1. Se sjećate koja je profesorka to pisala? I to je bila profesorka Milica Nešović, sada pokojna, kasnije moja doktorka, jedan veliki stručnjak, veliki čovjek. Tako da, eto, to govorim. Ako neko sad sluša ovo i pomisli, Bože, ja sam žedan, lako se umaram, više mokrim, primetio sam da sam naglo oslabio, idite i izmerite šećer. Idite kod lekara opšte prakse, verovatno ćete moći to da obavite u domu zdravlja. Ako ne, ima često i u privatnim apotekama i tako, snađite se, izmerite šećer. Eto, to je moja poruka. Ako nešto uradite posle ove emisije, samo izmerite šećer. I vam nije teško još jedan put da ponovimo tih 5 ili 6 gorućih tačaka koje ste naveli? To je savjetovalište, da se vrati u domove zdravlja. Tačno, u bazu, da se vrati tamo gde je najpotrebnije i gde je najdostupnije ljudima. Dok mi stignemo do specijalista u kliničkom centru, to su redovi. To su redovi, to je vreme i to je neracionalno trošenje. Imam kolegu mog koji je šećeraš, jedan put mesečno, kaže, po 200-300 ljudi treba da dođe na red kod specijaliste. I zašto bi? Zašto bi uvek specijalista, tu najčešće nije potreban specijalista, to stoje održavanje neko bolesti i tako dalje. Specijalista u određenim vremenskim razmacima, a redovna terapija u savjetovalištu da se dobija, što bi smanjilo odmah i administraciju i opet troškova. Znači, svaki od naših predloga štedi i novac. Sigurno. To je prvo. Bolovanja. Da. Drugo, nacionalni registar
da se prebrojimo, da znamo ko prime koje insuline, da bi deci bilo dostupnije. Recimo, znate, deci sad nisu dostupni svi najmoderniji insulini. To je isto, po meni, potpuno nedopustivo. Pa do skoro da nismo ni penkalu imali, jer tako? Imali smo, ali nisu baš svi dobijali. Mislim, to je bila revolucionarna stvar pre 20 godina, ali sad bi trebalo da je to toliko uopštena stvar. A vidim da nije. Ja tek sad u kontaktu preko Plavog kruga sa različitim vrstama dijabetičara vidim koliko ljudi u stvari ne znaju koja su im prava sve dostupne. Znači, to je dva. Treće je bilo pravilnik o pomagalima da se revidira, da se ažurira pravilnik o medicinskim pomagalima. Četvrto, da se uvedu lekovi, neki noviji lekovi. Jer znate šta je 4 godine za dijabetes? Pa kad sam ja dobila pre 20 godina dijabetes, ne mogu da vam opišem čega sve nije bilo. Možda je bilo 5 aparata za merenje šećera u celom kliničkom centru. A danas ga svako ima kod kuće, ja merim 5 do 10 puta dnevno šećer. Mislim, to su, mnogo je 4 godine. A kod nas je prošlo i više od momenta kada su novi lekovi. Koliko je to spornih lekova? Koji bi trebalo? Ja ne znam tačan broj, ali znam da su često, čak se radi o tim nekim, o kozmetičkim izmenama na toj listi. Uveli su, recimo, kažu, uveli smo mi nove insuline, ono u stvari nisu uopšte novi insulini, već su druga vrsta istog insulina i tako. Znači, trebalo bi neko se malo pozabavi detaljnije tom listom, ali što pre. I posljednja stvar je, naravno, stigmatizacija, diskriminacija koja je stalno prisutna i uključivanje samih dijabetičara u odluke. Jer u suštini ovo nije bolest koja se leči u bolnici, ovo je bolest koja se leči 24 sata dnevno i samim tim mi moramo da budemo uključeni u taj proces donošenja tih pravilnika i tako dalje, jer niko ne može bolje od nas da zna koji su to procesi koji su skupi, teški, komplikovani i koji nam otežavaju život. Kako je to rešila Slovenija? Vi ste rekli da oni imaju izuzetno poseban fond za dijabetičare. Savjetovališta, lekovi, medicinska pomagala. Jeste, dobro. Slovenija ima daleko bolji status kad je znači, odnos prema dijabetičarima. Oni čak njihova društva, evo, za jedan primjer, znači, Dijabetološki savez Srbije nema svoju kancelariju. Znači, ne postoji. Znači, zvanična kancelarija gdje vi mogli dođete zatražiti neku pomoć ili savjet. Ne postoji. Znači, jednostavno država nije našla shodno za sve ove godine da nam dodeli jednu prostoriju ili već šta, a verovatno toliko praznih prostorija čami u državi, konkretno u gradu Beogradu. U Sloveniji imate društvo svoje, čak i na malom nivou, konkretno društvo iz Kranja ima svoje vlastite prostorije koji su kupili od novca i oni jednostavno tu dele savjete, druže se i već razmenjuju iskustva u dijabetesu. Naravno, daleko veći broj pomagala, tračica, kvalitetnih inzulina koji kod nas imate primjer da jednostavno u zadnje vreme, to pogotovo aktualno, da jednostavno doktori plaćaju ogromne kazne zato što su pacijentima prepisali savremene inzuline. Mi koristimo te inzuline, to su analogni analozi, takozvani. Ko to plaća? Plaćate vi. Ne, lekar, u suštini lekar mora... Doktor plaća kaznu. Plaća kaznu, jasno. To su inzulini koji su recimo duplo skuplji od ovih nekih starih tipova. Jednostavno država gleda tako da uštedi. Ali to je greška. Zašto? Zato što država ne smije da štedi na preventivi dijabetesa. Jer jednostavno i nemačka studija koju smo mi objavili na ovoj konferenciji za štampu i pokazala da su Nemci prošle godine preko 200 miliona eura uštedili tako. Znači oni jednostavno ulažu u startu u tračice, u savjetovalište, u obuke ljudi, u knjige, u diskove. Znači jednostavno kupljaju ljude, daju im dobre savjete, doktori im izlaze u susret. Jednostavno kroz tu preventivu oni na kraju imaju 200 miliona eura Miroslave, više. recite nam, pošto je sportista, kolika je ta kolekcija? Ovdje konkretno u ovoj kolekciji imam još kući, nisam sve doneo. Ovdje ima jedno 12-13 medalja, da. Ima nešto sad do kraja godine ili proleće? Nema, evo ove godine sam planirao znači, da uradim ponovo jedan presedan, znači mjesečno ću trčati jedan maraton, znači 12 maratona godišnje. I najavio bi jednu stvar koja je ekskluzivna za ove prostore. Znači planirao sam znači jedan slatki karavan edukativni koji bi krenuo od Ohrida, znači prošao bi kroz sve bivše republike jugoslavenske, trčeći. Sa aparatom? Ne samo ja, nego kupio bi se sa aparatom. Sa aparatom. Znači čitavi tim ljudi, bili bi tu i dijabetičari, zdravi ljudi, usput bi edukovali, jer naši susjedi imaju isto velikih problema i mi jednostavno po tim nekim ruralnim sredinama obilazili bi ljude, edukovali bi decu, jednostavno delili bi neke pamflete, brošure, već usput. Trka bi se, ako da Bog i sreće da uspemo, će se završiti na Triglavu, znači naši smo dijabetičare koji će da popiju. 3 put sam bio. Tako da...
Jeste li nešto da kažete? Ne, ja sam samo htjela da spomenem, sad me Ninoslav podsjetio da upravo to, ja bih htjela baš da kažem da je nas preko 600.000, da mi nemamo prostorije, da u udruženju nemamo članske karte, nemamo, nikako se tu pare ne vrte, nema financija, mene niko ne plaća da budem ovdje, ja nemam ništa od ovoga se možda što će meni biti bolje i mom detetu jednog dana ili nekome da pomogne. Znači, nas je 600.000, a izbori idu, i to je jedna ogromna količina ljudi i ne možete nas ignorisati više. Nama trebaju prostorije, nama trebaju odgovori na ova pitanja i samo da podsjetimo da smo tu. Znači neki Krko Babić koji je okupio penzionere... Ja sam htjela da kažem upravo to. Jer se sećate kad je Krko Babić napravio partiju? Da. Pa nisu baš svi shvatali ozbiljno, je li tako? Da. A pogledajte sad, ko vlada? Krko Babić. Prema tome jednog dana možda... Razmislite malo. Jelena, mogu vam hvala. Hvala vama. Ninoslav,